Cenjeni profesore Stanišiću, gospodine Šok, gospodine Vidakoviću, gospodine Pešiću, gospodine Fabris, poštovana predsedavajuća, profesori Petrović, Barjaktarović i Vicentijević, poštovani učesnici ove konferencije, drage kolege, želim vam pre svega dobar dan. Zahvaljujem se na pozivu da učestvujem na drugoj međunarodnoj naučnoj konferenciji Univerziteta Singi Dunum ove godine posvećenoj temi upravljanja financijama. Aktuelna ekonomska kriza je u velikoj meri pogodila i Republiku Srbiju kroz uticaj na makroekonomsku stabilnost i ograničavanje ekonomskog rasta. Rešavanja pitanja makroekonomskih neravnoteža i osetljivosti uz istovremeno sprovođenje sveobuhvatnih strukturnih reformi kako bi se povećala konkurentnost su dva od tri ključna cilja ekonomskog programa kojim se vlada obavezala da sprovodi u naredne tri godine. Kako bi se pružila podrška finansijskoj konsolidaciji unapredilo upravljanje, vlada se obavezala da sprovede strukturne mere fiskalne politike kao deo strategije upravljanja javnim finansijama, čiji je cilj povećanje fiskalne transparentnosti, povećanje obuhvata budžeta opšte države, uvođenje procene fiskalnog uticaja novih zakonodavnih inicijativa, jačanje upravljanja gotovinom kao delom unapređenja kapaciteta u upravama za javni dug, u upravi za naplativost prihoda i daljim jačanjem poreske uprave, a u skladu sa srednjoročnim planom i programom transformacije poreske uprave. Kada je reč o javnom dugu, neophodno je uskladiti izveštavanje o javnom dugu sa međunarodnom praksom. Ove godine Državna revizorska institucija revidirala je dve najznačajnije uprave u sklopu Ministarstva finansija, najznačajnije po pitanju prihoda i budžeta Republike Srbije, upravu carina i poresku upravu, usredsredujući se upravo na ubiranje i evidentiranje prihoda, a uskoro ovih dana očekujemo konačan izveštaj da se nađe na sajtu Državne revizorske institucije, jer su revizije završene. Rešavanje problema neefikasnosti u javnom sektoru, bolja naplata poreza, smanjenje birokratije, unapređenje pravnog sistema i izvršenja ugovora kao i rešavanje pitanja problematičnih kredita su neke od glavnih preporuka istaknutih u izveštaju Evropske komisije o napretku Republike Srbije za 2014. godinu. Iako Evropska komisija prihvata napore koje je preuzela vlada Republike Srbije 2014. godine, a radi povećanja ekonomskog rasta, ona podvlači neophodnost da se ulažu trajni napori u smanjenje javnih rashoda i sprovođenje strukturnih reformi kako bi se ponovo uspostavila fiskalna održivost i osnažio rast. Cilj programa reforme upravljanja javnim finansijama je da pruži sveobuhvatni i integrisani okvir za planiranje, koordinaciju, sprovođenje i praćenje napretka u sprovođenju skupa održivih aktivnosti kako bi se unapredila makroekonomska stabilnost, obezbedilo efikasno i svrsishodno raspoređivanje i korišćenje javnih resursa i napredile usluge koje pruža državna uprava Republici Srbiji uz istovremeno povećanje transparentnosti i ukupne funkcionalnosti upravljanja javnim finansijama i ispunjenje neophodnih uslova za pristupanje Evropskoj uniji. Tokom prethodne decenije, usklađenost i redosled realizacije reformskih aktivnosti nisu bili sasvim odgovarajući, što je dovelo do neujednačenog napretka u nekoliko ključnih oblasti upravljanja javnim finansijama. Imajući u vidu postojeće praznine u ovoj oblasti, odlučeno je da se pripremi jedan sveobuhvatni program reforme upravljanja javnim finansijama koji će služiti kao glavna smernica reformama za period od 2006. do 2020. godine, kako bi se ojačao pravni i institucionalni okvir za upravljanje javnim finansijama u skladu sa standardima Evropske unije i međunarodnim standardima.
Vlada Republike Srbije usvojila je ovaj program 28. novembra ove godine. Program reforme upravljanja javnim finansijama je u skladu sa svim obavezama koje Vlada Republike Srbije preuzela u procesu pregovora o pristupanju Evropskoj uniji. Do kraja 2015. godine, odnosno u sredinu decembra, očekujemo otvaranje pregovaračkog poglavlja 32, finansijski nadzor, u kome je Državna revizorska institucija bila jedna od vodećih institucija pod poglavlja koje se tiču ove eksterne revizije. Radi sveobuhvatnosti, a imajući u vidu značaj eksterne revizije u upravljanju javnim finansijama, reforme u toj oblasti su obuhvaćene i programom reforme javnih finansija. Ovaj program biće svakako i dopunjen strateškim planom institucije za period 2016-2020. godine. Ovaj program reforme upravljanja javnim finansijama ima za cilj povećanje odgovornosti, obezbeđivanje dobrog finansijskog upravljanja i dobre uprave kroz poboljšanje efikasnosti i efektivnosti upravljanja javnim sredstvima u Republici Srbiji. Upravo u eksternom nadzoru nad javnim finansijama ključna je uloga Državne revizorske institucije Republike Srbije. Godinama unazad institucija ukazuje na nizak nivo svesti o važnosti interne revizije kod korisnika javnih sredstava, potrebu da se konsoliduje upravljanje svim javnim sredstvima u Republici Srbiji bez obzira na izvor kako bi se obezbedio najviši nivo koordiniranog i efikasnog planiranja i programiranja javnih investicija i uspostavio svrsishodan i jedinstven sistem finansijske kontrole javnih sredstava u Republici Srbiji. Nedostaci obuhvataju i činjenicu da značajni delovi ostaju van budžeta Republike. Nedostatak pouzdanih procena fiskalnih rizika i dugovanja nastaje odgovor širi program rada na unapređenju finansijskog izveštavanja i proširenje sadašnjeg gotovinskog osnova na obračunsko-računovodstveni u srednjem roku. Državna revizorska institucija je ove godine prihvatila da u svojstvu posmatrača učestvuje u radu Komisije za računovodstvene standarde javnog sektora radi poboljšanja kompletnosti i obuhvata računovodstvenih informacija putem implementacije obračunskog računovodstva prema IPSAS standardima. Javni sektor nastavlja da se menja u kontekstu mera štednje i smanjenja troškova i kao rezultat reformi. Ovo ne samo da predstavlja nove rizike za reviziju javnog sektora, već otvara i mogućnost za uticaje na javnu upravu i način na koji javna uprava čuva jedinstvo sredstava, čuva javna sredstva, pridržava se odgovarajućih standarda ponašanja i ostvaruje svrsishodne rezultate. Naši revizori imaju ključne veštine, ali će sada morati da primenju integrisani pristup kako bi se obuhvatili svi veći rizici, posvrsishodnost i pravilnost poslovanja, kao i ispravnost finansijskog izveštavanja. Javni sektor predstavlja značajan deo ekonomije, stoga svakako unapređenje rezultata u javnom sektoru ima efekta i na ekonomski razvoj i smanjenje napora za sprovođenje fiskalne politike. Podizanje standarda upravljanja infrastrukturom i imovinom predstavlja ključni deo ekonomskog rasta javnog sektora. Ove godine sproveli smo i reviziju svrsishodnosti na temu raspolaganje nepokretnostima u svojini Republike Srbije, koja se bavila ovim sistemskim problemom. 20 godina neuspostavljanja evidencije i nepostojanja kontrole nad raspolaganjem nepokretnostima Republike Srbije dovelo je do propuštanja prilika da se prihodi budžeta Republike Srbije uvećaju. Istovremeno, svedoci smo sve veće potražnje za disciplinom u finansijskom upravljanju. U javnom sektoru mere štednje su povećale potražnju za realističnim finansijskim planiranjem i svrsishodnošću. Mi kao revizori javnog sektora smo sada u dobroj poziciji da ovde i ostvarimo svoj uticaj i doprinosimo stabilizaciji i reformi javnih finansija. Državna revizorska institucija vidi mogućnost da utiče na reformu i da skrene pažnju Narodnoj skupštini Republike Srbije na značaj revizije javnog sektora,
da unapredi svrsishodnost trošenja javnih sredstava i podstakne unapređenje javnih usluga kroz usredsređivanja na strateška pitanja. Istako bi da su tu različiti organi javnog sektora koji posluju u sličnom kontekstu, na primer zdravstvo, saobraćaj, energetika, gde se sprovode veliki programi i projekti, integrisanje revizijskih disciplina, sprovođenje revizije finansijskih izveštaja zajedno sa revizijama pravilnosti i svrsishodnosti poslovanja, primenom pristupa zasnovanog na riziku, a bit ćemo u mogućnosti da proširimo uvide kada je reč o trošenju javnih sredstava i da o tome obavestimo zainteresovane strane. Recimo, zalagaćemo se za reformu ugovorne zdravstvene zaštite u smislu ugovaranja o ceni usluga po pacijentu, a ne kao što i sada praksa. Ranijom intervencijom sprečit ćemo nesvrsishodnu potrošnju. U komunikaciji smo sa subjektima revizije tokom sprovođenja same revizije, kao i davanjem blagovremenih preporuka po okončanju postupaka revizije i nastavit ćemo da ograničimo uticaj utvrđenih grešaka. Naš rad na reviziji predstavlja suštinu našeg poslovanja i osnov je za mogućnost da ostvarimo pozitivan uticaj na rezultate javnog sektora. Uz revizije na godišnjem nivou, kroz inicijative za izmenu i dopunu zakona i propisa, takođe doprinosimo ovom procesu. Na osnovu informacija do kojih su državni revizori došli u postupcima revizije, institucija će podneti inicijative za donošenje zakona, izmene zakona o zdravstvenoj zaštiti, zakon o zdravstvenom osiguranju vojnih osiguranika, zakon o radnim odnosima, zakon o platama u jedinicama lokalne samouprave i lokalnih vlasti, zakon o komunalnim taksama, zakon o subvencijama i drugim zakonima. Institucija će podneti i inicijative za izmene i dopune zakona, krovnog zakona o budžetskom sistemu, izmene i dopune zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju radi preciziranja načina isplate i uređenja pitanja troškova isplate penzije i naknada iz penzijskog i invalidskog osiguranja, izmene i dopune zakona o zdravstvenom osiguranju. Pored toga, institucija će takođe podneti inicijativu za usaglašavanje zakona o javnom dugu sa zakonom o budžetskom sistemu u vezi sa obuhvatom, evidentiranjem i izveštavanjem o stanju javnog duga Republike Srbije po svim nivoima vlasti, kao i usaglašavanje zakona o finansiranju lokalne samouprave i zakona o komunalnim delatnostima. Na kraju bih istakao da postoji još mnogo načina na koji revizori javnog sektora mogu da doprinesu unapređenju upravljanja javnim sredstvima. Pre svega mislim da javna uprava ima dugu istoriju ponavljanja istih grešaka. Nije ni lako doći do brzih unapređenja u sistemu koji je tako velik i tako složen kao što je javni sektor Republike Srbije, ali usredsređivanjem na strateška pitanja, blagovremenim revizijama i proširenjem obuhvata naših izveštaja i revizorskih proizvoda preko kojih i komuniciramo sa različitim zainteresovanim stranama, uveren sam da će se održati efikasnost i efektivnost revizija koje sprovodi državna revizorska institucija. Hvala na pažnji.